I čao svima ljudi, Fumbo ovdje. I ljudi, danas ćemo da se zezamo sa klanom, dakle odradit ćemo par borbi. Čisto da vidite kako funkcioniše onaj deck što sam pokazao. Dakle, da, hvala vam na 34-35 subscribera, imali smo 31 kad smo krenuli snimati. Da, i eto, hajde da krenemo, dakle, evo samo da javim njima da se snimam. Snima se. Ok, dakle, evo sad ćemo tražiti. Ok, evo, pozdrav za Elu, pozdrav za Pro Crew Gamersa, dakle, pozdrav i za Bornu. Ajde sada da odalimo par bitki, ljudi. Ok, evo. Pozdrav vas. Ok, ajde da pratimo što se dešava. Oh my god. Oh my. Samo ću reći oh my god. Ovaj Bor ne igra baš dobro. Ali sašao bi ga ja ko ništa. Ok, ajde neko nek igra sa mnom, ljudi. Da, ljudi, malo sam se digao, imam sad oko 2102, evo vidite, 2124 trofeja imam. Ajde bre, neko sa mnom, šta vam je? Ajde, ljudi. Evo, sad će ovaj Bor na to brzo sve. Ajde, Borna, buraz. Borna, ajde sad napadni. Onda ću ja igrat protiv Ele, pa ću protiv Borne, pa tako sve. Ova tri masketira nisu loša, sve dok su velike levela. Kad su ovako malo levela, uopšte ti fireballi. Vidite, znači on dosta damage-a, ali lik me bukvalno ništa ne čini, ništa. A uzet ću sad i ovaj tower i to i to. Ajde, Borna, brate. Evo ga i ovaj tower i to i to. Bravo, Borna. Ok, ajde napišemo. Ajde napišemo nešto. Ovo. Ela. Ok. Evo ga, ljudi, sad igramo protiv Ele. Dakle, da vidimo šta ona to može da uradi. Evo ga, ljudi, ništa bukvalno ne može da radi. Tako je, ljudi. Neću sada trošim zep na ovog bombera. Probat ću da me ne pipne, vrat.
tako se ljudi igra. Dakle, šta sad da ja činim? Dobro. Evo ga ljudi, suvišne su riječi za ovo. Tower je uzeto i 100%, dakle. Tako je ljudi. Uzeli smo Tower. Eliksir kolektor je stvarno super, dakle daje vam eliksir skoro uvijek kad vam treba. Dobro je. Tako je ljudi, evo ga. Uzeli smo 3 krana, vaj bože, čuje 3 krana, pobijeli smo. Šta je sa mnom? Da vidimo da Borna BK hoće da se bori protiv mene. Ok, Borna, vidim da ćeš mi sada. Dobro, ovo će biti veoma teška bitka. Šta ćeš, buraš, čovjek ima svizarda. Ljudi, dobro smo prošli, kako sam mislio da ćemo, dakle, da će nas gustiti ovaj lik, Borna. Veliki pozdrav za njega opet, dakle, dobra igra. Evo sad, ja bukvalno mogu njega sa 2-3 firebola uništiti, a to ću pokušati učiniti u nadoknad tamo. Sad, jedino... Ok, sad ću ovdje eliksir kolektor. Fireball, šta sada? Ok. To je to, ljudi, to je to. To je taj deck. To je to, nema šta sad. Da li dobro igra, nema šta reći. Tako je. Pokušat ću sad maksimalno da se odbranim. Sad kad sam uzeo jednu krunu. Ovako ćemo. Ok. Još 30 sekundi valjda mogu da se odbranim. A ne, ba šta je bilo sad? Zašto lik neće da igra?